na ipak ovako finom broju, s obzirom kako je veče bilo, nadam se da vam se dopalo i koristim priliku da ispostavim u svoje lično ime. Naša ideja je bila da danas posvetimo malo više pažnje kontroli, reviziji, inspekciji itd. Svi ste suočeni svakodnevno, skoro svakodnevno, sa raznim nalozima Državne revizorske institucije, budžetske inspekcije, centralne jedinice za kriminalizaciju, treba to i pohvatati, pa pored toga se evaluje i poglavlje 32 i raznorazne strategije reforme javne uprave i neke druge koje na neki drugi način posredno utiču na naš rad. Mi smo krenuli već pre nekoliko meseci ovako da u svakom broju časopisa objavljujemo jednu konkretnu proceduru koja bi mogla pomoći nekome, odnosno većini. Znači, mi smo jednostavno dali jedan od načina na koji može da se uredi nešto od nekog poslovanja. Znači, već kad smo radili popis i imali seminare za popis, predstavili smo proceduru za provođenje popisa i jako mnogo pitanja je bilo vezano za to šta sve mora, kako moraju da izgledaju procedure itd. Ja sad neću previše pričati o tome jer evo naši gošće će malo više pričati iz svog dela pa će naravno morati da zakači te procedure i naravno kako procenjati rizike, kako imati nešto što na kraju krajeva da bilo koja inspekcija, kontrola, revizija dođe da se zna ko što radi i kolika je čija odgovornost i u kom delu. Znači, to je jedno od osnovnih principa da bi ubeđivanja nekog ko dođe u kontrolu i reviziju da vaši na kraju krajeva finansijski izveštaji odgovaraju onima koje ste i predali. Što se tiče finansijskog upravljanja i kontrole, sam zakon je definisao šta je, znači zakon o budžetskom sistemu prvenstveno i podzakonski akt, znate sami, upravljeni po zajedničkim kriterijumima za uspostavljanje interne kontrole, interne revizije, a prvenstveno za sistem upravljanja javnim finansijama, kako ne bi došlo do rasipanja budžetskih sredstava, kako bi se to svelo na neku realnu meru. Znači, skup aktivnosti i postupaka usmerenih na jedinstveno planiranje, raspolaganje, evidentiranje i izveštavanje javnim sredstvima koje koriste i koje raspolažu korisnici javnih sredstava. Znači, ovo je jedna definicija samo koju sam dala, gde praktično se predstavlja, ako kaže jedinstveno planiranje, raspolaganje i tako dalje, znači da mora da postoji jedan osnov, jedan deo svih tih procedura koji je zajednički za sve korisnike javnih sredstava, a ono kako ćete vi implementirati u svojim poslovnim jedinicama, to je već, da kažem, na vama. Interna kontrola definisana zakonom o budžetskom sistemu ima tri osnovna elementa, znači finansijsko upravljanje i kontrola, od korisnika javnih sredstava, interna revizija i na kraju harmonizacija i koordinacija finansijskog upravljanja i kontrole i interne revizije. Pošto to obavlja Ministarstvo finansija, centralna jedinica za harmonizaciju, pretpostavljam da će koleginice malo više posvetiti pažnju tome narednom izlaganju, ja ne bih ovde mnogo detalja. Znači, prvi odgovor na koji treba procedura da odgovore je praktično poslovanje u skladu sa propisima, unutrašnjim aktima i uredbama. Šta ovo praktično znači? Znači da tim procedurama ne kažemo da i oni koji nisu počeli, da kažem, da je, pretpostavljam da je jako malo već subjekata, već nešto od procedura je bilo i pre nego što smo počeli da ih nazivamo tim imenom. Znači, postoje neki akt o sistemu, postoje neki statut, postoje neki organ upravljanja koji je donosio neke akte, naravno najčešće investicione, usvajanje završnog računa i finansijskog plana. Znači, to su neke osnovne stvari koje svaki organ upravljanja na neki način donosi. Između ostalog, i taj deo treba urediti, ide se na to da neko ko dođe sa strane, tim nekim sistemom procedura može praktično da počne da radi možda čak i brže nego da ga neki mentor obučava neko određeno vreme. Naravno i to je neophodno, ali svakako da neke određene stvari, gde čiji potpis treba, da li treba dva, da li treba tri, da li vaš potpis znači to baš ili je to odgovornost rukovodioca javnih sredstava, znači sve će se na neki način rešiti tim.
Zatim realnost i integritet finansijskih i poslovnih izveštaja. Znači, samo ako se zna ko šta i kako radi, može da se veruje da su finansijski izveštaji istiniti i potpuni, da odgovaraju potpunosti poslovnim promjenama koje su se dogodile. Tu, naravno, se podrazumevaju one procedure, što pisane, što nepisane, koje se tiču finansijskog izveštavanja i svema onome što prethodi. Zatim, ekonomično, efikasno i efektivno korišćenje sredstava i zaštita sredstava i podataka, odnosno informacije. Osnovnih pet elemenata finansijskog upravljanja i kontrola su kontrolno okruženje, upravljanje rizicima, kontrolne aktivnosti, informisanje komunikacije i praćenje procesa sistema. Mislim da je jedan od, recimo, pomoćnih elemenata prilikom izrade tih procedura može poslužiti i onaj godišnji plan na kraju koji popunjavaju svi korisnici sredstava za FUP, a oni koji imaju internu reviziju da imaju taj izveštaj o godišnjem poslovanju, odnosno kako je uspostavljeno. Znači, tu ima jedan, četiri ili pet onih velikih grupa pitanja i ukoliko su nam sva ta pitanja na neki način blizu ocene 5, to je dobro, znači da je već krenulo i da se radi kako treba. Znači, jednom donete procedure se mogu skoro svakodnevno da se uvede. Naravno, to je iluzorno, ali svakako bilo šta da se promeni, jednostavno imate neku šemu i menjate samo taj deo i one druge procedure koje su u tom delu ukoliko se pozivaju na tu neku već postojeću. Ono što je najvažnije, na čemu se najviše insistira, je praktično na koji način se uvodi, da li su ispoštovane sve neke faze uvođenja itd. To je praktično organizovanje i pregled procesa. Najčešće se formira radna grupa, pa ne može to tako brzo da se uradi, mora da postoji malo više i specijalnosti u krajnjem slučaju. Priprema plan aktivnosti, samoocenjivanje, pri čemu je naravno poželjno da bude što realnije odrađeno. Segmentacija organizacije, procena rizika, sisteme internih kontrola koje su već zaživele, naravno korektivne aktivnosti i na kraju izveštavanje o FUP-u. Na čemu bi se malo zadržalo? Znači, nivoi uticaja rizičnog događaja praktično su podeljeni, zapravo možemo ih prikazati tabelarno, ovo je prosto jedan od, mi smo već ovako nešto objavljivali, i malo više ćemo se posvetiti i uopšte katalogu rizika i kako god se sad zove. U svakom slučaju, ne treba gubiti vreme na beznačajne stvari. Znači, ono što ne može da utiče na finansijski rezultat, onoliko koliko da bi dovelo u pitanje da državna revizija ili neka druga kontrola i revizija eventualno dođe do zaključka da finansijski izveštaji ne odgovaraju istini. Znači, najčešće ono što je državna revizorska institucija prilikom svojih pregleda ustanovljavala, to je da ne postoje kontrole. Znači, ukoliko uopšte ne postoje, ne može da se da pozitivno mišljenje na finansijski izveštaj. Ako one postoje, nisu eventualno adekvatne, to je već neka druga stvar, znači daju se neke preporuke da se pomalo nešto uradi. Znači, jednostavno, same rizike treba podeliti po nivou i po verovatnoći dešavanja. Znači, one koji su nekog vrlo niskog nivoa dešavanja i postoji mala verovatnoća da će se uopšte desiti, zaista ne treba ni obraćati pažnju na tako neke stvari. Kod verovatnoću isto na sličan način možemo da pregledamo, znači vrlo nizak procena je da je nizak nivo verovatnoće da će se uopšte desiti. Znači, to se napravi kao jedna šema, jedan dijagram, znači praktično se ponderiše kao za javne nabavke. Interna revizija praktično je aktivnost koja bi mogla da pomogne u svemu ovome, ali interni revizori mogu da učestvuju direktno u izradi procedura. Prema tome, znači, kod njih je ipak neko ex post posmatranje, znači imamo i ex ante posmatranje u smislu davanja preporuka da se odradi, ali nikako da učestvuje u samom izradi kataloga rizika, izradi sistema, procedure itd. Kod harmonizacije, znači harmonizaciju za celu državu, ovdje praktično centralna jedinica
podržimo ovaj zakon, su kolege koji se svoda koji malo više pričati. Znači, ide se na to, tu su i strategije, ide se na to da se definišu, ali zaista definišu zajednički kriterijum za sve korisnike javnih sredstava. I vjerojatno pratite malo i vesti sa našeg sajta i sa drugih, da kažem, medija gdje se i da postoje neki nacrti, odnosno predlozi nacrta, da kažem, zakon o nekom usavršavanju, javnoj upravi i tako dalje, ali potom mislim da to za sada nije na taj način predviđeno i koliko sam i ja zaključila, malo nije u skladu sa nekim drugim propisima, da se dono taj zakon mora ovdje se usavljati sa nekim drugim propisima. Malo bi se zadržala kod eksterne revizije, znači osnovne tri vrste revizije koje mogu da dođu u obzir, to su revizije finansijskih izveštaja, revizije pravilnosti poslovanja i revizija svrsishodnosti poslovanja. Kod revizije finansijskih izveštaja, znači tu je prilično bitno, da kažemo, ovaj sistem procedure internih kontrola, ali je još bitnije kod sistema pravilnosti poslovanja, gde se najčešće da kažem, usklađenost svih akata sa zakonima i podzakonskim aktima koje se primenjuje u vašoj organizaciji GRED-a, a revizije finansijskih izveštaja imali ste prilike verovatno da čitate njihove izveštaje, to je se uglavnom svodi na proveru knjiženja, utvrđivanje rezultata i jedan od neretkih primjedaba je i korišćenje rezultata ostvarenog u nekim prethodnim godinama u tekućoj godini. To je nešto što, na što se najviše obraća pažnja. Kod revizije svrsishodnosti, ona je malo mlađa revizija, ali je krenula dosta, kako bi rekla, brzo da se razvija na način da, recimo, imali su određene revizije koje su uslovile, recimo, kod sopstvenih prihoda. Tu je jako puno subjekata, korisnika javnih sredstava, bilo obuhvaćeno to revizijom. Znači, jednostavno se uzime jedan određeni segment i na neki način se to implementira, izbace se nepotrebni delovi itd., ali se dođe do nekog na kraju zaključka i davanja preporuka vladi, ministarstvima, ustanovama kulture itd. Kod izvršne kontrole i revizije najčešće su bile, recimo ovdje se po broju nedostataka kod izveštaja državni revizorski institut, znači najveći broj nedostataka je bio u upravljanju kontrolnog okruženja, kontrolnih aktivnosti i postupaka, a najmanji broj u delu koji obuhvata praćenje i procenu sistema. To je i logično, mislim, ako se već utvrdi neki sistem, znači logično je da se odmah utvrdi i način praćenja tih rezultata i procena i tako dalje i eventualno nepromenjenje. Znači, dosta ima za upravljanje rizika i informisanje komunikacija gde je priličan broj, da kažem, negativnih stvari koje je viđen da nema sistem dvostrane komunikacije, da zaposleni ne znaju kome se obraćaju, kakva je to odgovornost, kakva je čija odgovornost, da kažem, do onog, od njegovog radnog mesta pa sve do rukovodioca korisnika javnih sredstava. Znači, to opet mora postojati neka dvosmjerna komunikacija koja, eto, nažalost, mora i to da se promiče. E sad, kod upravljanja aktivnosti kontrolnog okruženja, kontrolnih aktivnosti postupaka, tu je najveći broj, i to je nešto što je u stvari osnova i srž ovog upravljanja i kontrole. Znači, tu bi trebalo malo više posvetiti pažnju. Znači, već je 2008. godine, čini mi se, je prva, jedna od prvih primedbi na nepostojanje sistema internih kontrola. Kako je bilo primedbi na interne kontrole, tako je bilo i na reviziji, nisam izgleda napravila taj slajd za revizije, znači jako puno je tamo gde postoji potreba, odnosno obaveza da se uspostavi interna kontrola, jednostavno nije uspostavljena. Ako je uspostavljena, nije na adekvatni način uspostavljena, ali to je jako mali broj preporuka. Najveći broj preporuka je bio da nije uopšte uspostavljena u sistemima gde bi trebalo da bude. Taj rezime preporuka, znači revizije svrsishodnosti, to je bilo na primjer za sopstvene prihode,
Dosta toga se zaključilo, znači jeste trajala jednu godinu dana, čini mi se. U svakom slučaju i vladi su date preporuke da nešto se uradi sa zakonom, sa podzakonom, aktima i tako dalje. Vi znate da visokoškolske ustanove da postoji da je član zakona o budžetskim sistemima, pa i za kulturu, znači da nešto za ove druge i nekako dok se stvore tehnički uslovi i dalje niko ne zna šta su to tehnički uslovi. Ali zato su visokoškolske ustanove malo izuzete iz toga i još recimo ustanove kulturu. Međutim, i to bi trebalo da se posebnim zakonom uredi, posebnim uredbama o normativima i tako dalje, da bi još te moglo da se raspoložati s opštenim kako treba. Dobro, ovako kako smo i do sada radili. Znači, jedna od revizije je bila i upravljanje službenim vozilima, to mislim da većinu vas ne zanima mnogo, ali je došlo do velike rasprodaje, da kažem, državnih vozila. Ogroman broj je van funkcije više. Znači, to je ili prodato, nešto je urađeno sa njim. Zatim, raspolaganje nepokretnosti u svojini Republike Srbije, znači jedan od osnovnih nedostataka je da država ne raspolaže podacima o svojini nepokretnosti. Treća je bila opravdanost formiranja komisije. Tu je isto bio zahvaćen jako veliki broj, posebno indirektnih korisnika, ali indirektnih. Znači, jednostavno, iza te komisije mora da postoji mora da postoji rezultat, prvo. Znači, najveća primjedba je bila da se ne zna da li je ta komisija uopšte radila. Ako je radila, kad je radila, koliko je radila. Znači, ne postoji neka validna računovodstvena dokumentacija koja će da potvrdi da je ta komisija zaista iz preke potrebe i oformljena, da je radila to što treba da radi, čak je bilo i nekih plaćanja paušala komisijama i tako dalje, da treba da postoji neki rezultat rada, neki izveštaj o radu u svake komisije. I na kraju, ko se ostane prihoda kao najsvežija, to sam već rekla malo, znači da treba da se odradi kako treba. Ja sam ne bi zadržavala mnogo pažnje vezano za ovo, možete se javiti, poslati ili ako već pratite sve naše, da kažem, časopise i elektronske izdanja, mi ćemo, skoro u svakom broju postoji nešto što mislim da vam je od pomoći, na koji način, znači model obrazaca, sad ćemo dati i registar rizika, jedan model gde možete samo skoro da promenite na neki način ime privrednog subjekta i tako dalje. Tako da je to za sada. Za sva pitanja koja su vezana, znači ja sam pokušala da izvučem što se tiče naših budućih, odnosno današnjih tema, sve ono na što je ukazivala i eksterna revizija i na što će svakako imati sve više primedbi u narednom periodu. Znači i na koji način i na koja pitanja treba odgovoriti i šta uraditi i u kom vremenu. Znači opet nam je onaj dan gde vreme da predajemo taj finansijski izveštaj, odnosno kraj godine, 31.12. kad više ništa ne možemo da kažemo da imamo od procedura, pravilnika i tako dalje, od onoga što smo mi znali. Ja se zahvaljujem na pažnji, ovo je bila jedna uvodna priča, a sad bi dala polako reč koleginici Vesni Jovičić, zaposlenoj ministarstvu financija, koja radi baš na internet reviziju. Thank you.